Emisiju počinjem citatom: tako je malo ljubavi, ko ume da voli ne bi trebalo ništa drugo da radi. Ovo je jedan od bezbroj poznatih citata našeg poznatog pesnika, pisca, novinara, aforističara Duška Radovića. Pre samo 4 dana obeležen je 100. rođendan, a mi ćemo prve trenutke vikenda na K1 provesti u društvu onih koji su ga poznavali i radili sa njim i u društvu autorke knjige 100 godina Duška Radovića. Ali, pošto bi Duško aforizmima počinjao svoje emisije, odlučih da ja tako počnem i svoju. Roditelji, tucite svoju decu čim vidite da liče na vas. Tako je malo ljubavi među ljudima. Ko ume da voli, ne bi trebalo ništa drugo da radi. Muškarci mogu biti kakvi hoće i ne treba za to da brinu. Žene će ih voleti, bez obzira. Žensko srce stalno gori i svako komu priđe može se ogrejati. Teško je biti dete i biti dobar. Ono đaka što pretekne srednjim školama i fakultetima, upisat će kafane Šumatovac i Sunce. Poslednja šansa otvara večernju školu. Ako rešite sve probleme svoje dece, oni neće imati drugih problema sem vas. Za jednu malu, srednje razvijenu zemlju možda je malo mnogo da upražnjava sva 4 godišnja doba. I tu smo se malo zaleteli. Jedno, eventualno 2, to bi još i moglo. Ali 4, to je mnogo i neskromno. Mame, rađajte deci sestre, jer sestre postaju tetke, a tetke su najlepši, nezamenjivi dar svakom detinjstvu. Ko je imao sreće da se jutros probudi u Beogradu, može smatrati da je za danas dovoljno postigao u životu. Svako dalje insistiranje na još nečemu bilo bi neskromno. Dragi moji, ovu ekipu koju sam ja okupila danas da mi priča o njemu i on bi sam poželao da okupi. Sa nama će biti profesor dr. Zorica Hadžić, autorka knjige 100. godina Duška Radovića, potom njegove kolege Slavko Tomasović i Marijan Živanović. Dobar dan, dobro mi došli. Može i svi zajedno, može i dama, kako god želite, izvolite. Da li ste slušali moju najavu da bi Duško Radović sam voleo da je okupio ovu ekipu? Sigurno da bi voleo. Ja sam jedva čekala da dođe dan kada ću nekoga moći da pitam kakav je bio Duško Radović. I evo, dočekala sam da pitam vas u emisiji. Ko će prvi? Ajde. Dobro, mogu ja. Pa Duško Radović svojim izgledom nije plenio ono na prvi pogled. Međutim, ima veliku dušu. Baš veliku dušu. I kogod je radio s njim, malo se plašio Duška, a kasnije navikao da je Duško takav i u suštini za tog namrgođenog, divnog čoveka je stajalo veliko srce. Da. I ja mislim da je najteže biti dečji pesnik. Deca tačno znaju šta vole, kao što je teško biti i dobar komičar. Što se mene tiče, evo, tu mi je kolega, može onda nastaviti. Da, rekli ste da se malo svako plašio Duška Radovića. To znači da ste se vi plašili, vi ste radili sa njim. Pa bio je veliki autoritet, znaš. I bio je veliki, jedna od osobina njegovih je bilo to što je bio veliki tremaroš. Znači, plašio se mikrofona on. Koliko smo se mi njega plašili, toliko se on plašio mikrofona. I to je u 7:15 moralo sve da bude pod konac, sve namešteno kako njemu odgovara, da on ima koncentraciju samo na onaj beli papir na kome on pre toga napisao 5-6 aforizama. I onda je bilo gleda u nas i gleda da vidi našu reakciju sad. Da li je nešto što je rekao, da li je duhovito gledao, ja sam prvi bio kritičar, kao neko ko je radio baš preko puta staklo. Znači, vi ste radili koliko godina sa njim? Pa dosta. Do njegove smrti. Čuvene jutarnje programe. Da, jutarnji program, posle toga sa Đokom Vješticom, nastavak. A da nije bilo vas? Beogradska razglednica. Vi ste u stvari držali sve pod svojom kontrolom. Vi ste podizali regler, jel tako? Pa mi smo bili ti koji smo dizali regler, ali onako Dule volao to sve da bude pedantno i baš je onako bio je naš glas u stvari. Dobro, da, verujem i vi. Imali smo sreće da je bio sa nama i mi sa njim. Velika sreća. Ja sam radio jedno 700 pesama koje je on odabrao
sa Spomenkom Jović. Ta poezija je išla svaki dan od posle vesti u pet i pet. Znači, razumete, 700 pesama je veliki broj. Međutim, on se tu nije mešao, ostavljao tu vrlo slobodno da možemo iz Spomenka ja da se organizujemo. Da li je muzička podloga ovako ili onako. Tako da je bilo veliko zadovoljstvo raditi sa njim. Jeste li Ali strah i dan danas postoji. Da, je li tako? Da. I to ću vas pitati kasnije, pošto ja mislim da je i dan danas autoritet Duško Radović. Jeste li čuli da je napisana knjiga 100 godina Duška Radovića? Da, od ove naše dame, gošće ovde, koje čestitam na knjizi. Pravo bogatstvo. I nešto što sam pročitala da ste nekome od kolega izjavili da bi svaka kuća trebalo da ima jednu knjigu 100 godina Duška Radovića. Da, tako kažu, tako i ja mislim i to je pitanje koje ste sada postavili, kakav je bio Dušan Radović, bilo je pitanje koje i mene vodilo kada sam radila ovu knjigu. Zapravo koliko mi znamo o Dušanu Radoviću, koliko ga ne poznamo. Tako da se u ovoj knjizi koja je 100 godina Duška Radovića, koja je objavljena povodom 100-godišnjice Piščevog rođenja u izdanju Maskoma, našao jedan nepoznat Dušan Radović. Jedan Dušan Radović i njegova lica koja nisu bila za sve. Dakle, tu nalazimo nešto što je i Dušan Radović i intimno i Dušan Radović u književnom svetu. Dakle, ova knjiga 100 godina Duška Radovića koja ima 508 stranica sadrži Radovićevu prepisku. Radovićevu prepisku sa roditeljima, sa bratom, sa suprugom, sa sinom, sa njegovim prijateljima, sa njegovim saradnicima. Dakle, pokazuje prepiska kao dokument, ima dugu tradiciju objavljivanja u srpskoj književnosti. Dakle, i ovdje imamo Dušana Radovića intimno, to lice koje je pokazivao samo najbližima. A pored prepiske, dakle, potpuno nepoznate građe i nepoznatog Dušana Radovića, tu se nalaze i neki njegovi tekstovi koji su bili zaboravljeni. Ili su sačuvani samo u rukopisu, ili su bili zaboravljeni u periodici, gde pokazuju Dušana Radovića vrlo oštrog i ljutitog. Dakle, to je ono lice koje je pomenuto, namrgođen Dušan Radović i svi se boje šta će on reći i kako će reagovati. I to je onaj Dušan Radović koji nam je poznat, koji reaguje na i netrpeljiv je prema laži, prema neiskrenosti, prema lažnom predstavljanju. I tu se nalaze i ti tekstovi. Dakle, u ovoj knjizi imamo nekoliko lica Dušana Radovića i mislim da će čitaocima biti interesantno, kažu već da im je interesantno, da na taj način upoznaju. Knjiga je već koliko, nekoliko meseci je objavljena? Ne, knjiga je objavljena, sada je izašla na sajmu knjiga pre mesec dana. Da, pre mesec dana, tako je. Odakle je ideja da napišete knjigu o Dušku Radoviću? Pa vodilo me je to vaše pitanje koliko znamo o Dušanu Radoviću. Dakle, i ljubav prema njegovom delu, jer se ja kao književni istoričar često vraćam onome što je Dušan Radović napisao i posmatram ga, dakle, i kao književnika za decu, ali i kao književnika za odrasle. I rekli ste da se, zahvaljujući Milošu Radoviću, zapravo njegovom sinu, knjiga toliko bogata i nekim čak detaljima koje nismo znali. Da, bez Miloša Radovića ove knjige ne bi ni bilo. On je meni pomogao. Prvo, dakle, odgovorio je na to moje interesovanje da vidim da li je nešto u porodici ostalo, da li je ostalo nešto u arhivi, nešto što se ne zna i nešto što je neobjavljeno i bio mi je saradnik i savjetnik od početka do kraja stvaranja ove knjige, s tim što sam za izbor građe odgovorna samo ja. Dobro. Dakle, on mi je pomagao i ustupio građu, a ja sam odgovorna za to što sam našla u knjizi. A mi ćemo biti zahvalni svakako. Kakav je bio jedan radni dan sa Duškom Radovićem? Mislim da vam bolje može to da vam ispriča. Zašto? Zato ima jedan dobar doživio. Jel stvarno? Ispričajte. Stvarno dosta sam radio sa Duškom i to je bilo svako jutro, a sad Slavko misli na jedan drugi događaj koji je meni dosta privatan. Ali Duško je dolazio subotom, radio i subotom, imao do Beograda dobro jutro. E sad, pošto smo mi par nas radili blues sat, neki koji išao petkom uveče i taj blues sat se pretvarao posle toga u neko uživanje u tom studiju B. Donosili smo električni roštilj. Očekaš se, niko nije išao kući? Nismo išli kući celu noć. I onda
pošto smo pekli roštilje, pošto Beograđanka nema nikakvu ventilaciju, sad čekamo ujutru oko 5-6 sati, treba Duško da dođe, kako mi da sakrijemo da smo mi to pravili. I onda smo mi one odvijač spreme prskali po celom spratu, samo da ne bi osetio, dole dođe. Šta je, nešto smrdi, šta je ovo? A mi svaki petak, je to se pretvorilo bukvalno u hodočašće tom bluzu. Vlada Jelenković i Vučko su radili i ja i mi smo pravili, dolazili su stalno ljudi tu da gostuju i tako dalje i to je, i onda Dule dolazi onako natmuren, a sad mi znamo da on mora da bude skoncentrisan, stvarno je bilo teško, svako jutro on dolazi pred taj jedan beli papir u kome on stalno imao komentare koji su bili dnevno aktuelni, on je nije propuštao bukvalno nijedan trenutak da prepusti stihi i nek nas nosi voda, ne, nego je uvijek imao komentar koji je odgovarao onom istorijskom trenutku u kome smo tada bili. Da, čak je i Vrana rekla da poznaje tri lica Duška Radovića pre nekoliko, pa možda čak i na sajmu knjiga. Jedno je lice kada je radio, jedno je lice Duška Radović kada je završavao emisiju, a treće je kada je zapravo bio samo kolega, kada nije bio pred mikrofonom i kada nije završavao emisiju, nego kada je davao savete, jer smo svi čekali, kaže, da on kaže da li je nešto bilo dobro i ne, ali on je uvijek šturo govorio. Nije imao mnogo komentara, ali to što kaže je bilo dovoljno. Kad je Duško umro, pa je bila komemoracija, bila je na spratu gdje je sad bila do skoro televizija, onda je Slobodan Glumac tada rekao, govorići o Dušku, da je Duško bio škrt čovjek. U kom smislu? Bio je škrt tako što je sa vrlo malo reči puno toga rekao. I u stvari to je ta suština njegovog aforizma. A skoro sam čuo Petričića koji je rekao da je bio vrlo tačan, što je isto tačno. On je tačno govorio vrlo precizno ono što je hteo da saopšti. I tu nije bilo potrebno nikakve epike, nije ništa da se mnogo priča. On je uvek pogađao u suštinu. A gde je on, evo pitanje za svo troje, gde je on sve te velike misli stvarao? Gde ih je pisao? U Beograđanki, u studiju B. Sedeo je u malom prostoru, jako malom prostoru. Imao je svoj durbin i sa tim durbinom je, pošto je Beograđanka normalno prohodna u celom krugu, onda je durbinom gledao tako neke detalje, a dolazio čak i nedeljom studio B kao sindikalni vođa, tako je sebe nazivao, kao sindikat koji pomaže gladnim ljudima koji rade nedeljom u studiju B. I te njegove misli je u suštini tada pretakao za sutradan. Šta je nesreća? I sad je sreća što se knjiga pojavila, ali nesreća je u tome što tonski mi nemamo ništa zapisano. Jedini tonski zapis ima Jugotonova ploča, što je stvarno apsurdno. Mi trake nismo mogli da sačuvamo sa njegovim. Mislim da su sačuvane možda dve ili tri. Da. To je velika nesreća. Da. Ja sam razgovarao sa francuskim novinarom koji je slušao Duška Radović ili radio ovdje u France Pressu i on pita da li je moguće da je Duško Radović drugi čovjek? On bi trebao da bude prvi čovjek studija V. Jasno. Govorim u materijalnom smislu, a i kao vodeći čovjek. I kaže, meni je žao što Pariz nema tako čovjeka. Da. Znači, to je stvarno sreće što je ova knjiga napisana posle 100 godina. Jeste. Ako mogu sada da se umešam, jeste, Dušan Radović je zaista obeležio jedno vreme studija B i to njegovo čuveno Beograde Dobro jutro. Ja ga posmatram malo šire jer Dušan Radović nije samo studio B. Dakle, i to je jedna epizoda u njegovom radu. A sad kad ste pomenuli koliko lica Dušana Radovića, moram da kažem da mi se čini da je Matija Bećković zapravo i najbolji prijatelj Dušana Radovića, neko ko je njega najbolje i najdublje poznavao. I zbog toga mi je bila izuzetna čast da sam imala priliku sa njim danima da razgovaram i predgovor ovoj knjizi 100 godina Duška Radovića je zapravo rezultat tih naših razgovora, sećanje Matije Bećkovića na Dušana Radovića. Ima tu mnogo interesantnih i nepoznatih stvari. Matija Bećković je u ovoj našoj knjizi se javlja i kao narator koji povezuje prepisku, koji objašnjava neke ličnosti i neke situacije. A kakav je onda Miloš Radović, sin Duška Radovića? Ja sam imala jako lepo iskustvo prilikom saradnje sa Milošem Radovićem. Dakle, isto i za te možda
čutljive fasade krije se jedna nežna i dobra duša. Znači, ne pada Iver daleko od klade. Poznajete Miloša Radovića? Da, da, da. Ja ga poznajem. I ja ga poznajem. Ali iz jedne druge vizure. Ja sam dugo Dušku neki novac, nekih 5000 dinara u ono vreme. U jednom vremenu on je otišao iz našeg prostora. I ja sam Milošu rekao da dugujem novac njegovom tati. On kaže, to ti reši s mojim tatom. Mislim, onako vrlo umireno mi je rekao da će da kaže ja s tim nemam ništa. Tako da odata poznajem njegovog sina i mislim da je jedan divan. A vidim sad i podseća novca likom i ponašanjem. Duška Radovića su svi voleli. A koga je on voleo? Nisu baš svi voleli. Možda neki nisu želeli da priznaju. Meni se tako čini. Imam ovakav utisak. Pa on je bio, stvarno prema svima nama je bio jako onako očinski, što bi se reklo. Ne znam, to kad je dolazio ujutru na tu svoju smenu, da kažem uslovno, a u naše smene, uvijek je dolazio sa nekim doručkom, uvijek je nešto usput na bulevaru kupio u pekari da ima iza tonca, iza novinara dežurnog, pored telefona i tako dalje. Nikada nije mislio samo o sebi, nego uvijek se trudio nekako da nam, eto to koliko je bio, ali bio čovjek koji je stalno kružio tamo, stalno razmišljao, stalno i kažem, uvijek je bio neko koje, ja sam se pitao kad je on umro, ko će sad ovo sve da govori. Osjetio sam se kao neko ko je ostao bez jezika. Najiskrenije govorim. Znači, on je govorio sve ono što smo mi mislili. I onda kad je njega nestalo, kao šta sad? Da li će neko da se pojavi? I na našu nesreću, ja imam utisak da i dan danas niko se nije pojavio ko je mogao na bar tu dnevnu priču da artikuliše kao što je to Duško radio svojim aforizmima, koji su stvarno bili i ostali su dan danas. Od Beograda koji novi ide ka starom i stari koji se vraćaju novi. I to je sve ono što i dan danas živimo. Da tucite svoje decu kada počnete. Da. Zorice, šta je Miloš Radović otkrio vama u knjizi što je, da kažem, potpuno iznenadilo i vas da ste nekako stavili u knjigu? Pa najpre mi je ustupio tu porodičnu arhivu koja nije bila poznata. A zatim u ovoj knjizi se nalaze i neki kratki zapisi Miloša Radovića, Jolje Bećković i Brane Radovića sa kojim sam isto sarađivala. Tako da eto, čitaoci mogu da pročitaju šta su to oni napisali o Dušanu Radoviću. Lepi i topli zapisi. To su kao prepiske? Ne, to su kao njihova sećanja. Na pojedine događaje. Malo čas smo pomenuli to što je strašno, odnosno izgleda kao da nema nasadnika u tom nekom radijskom smislu. Ja sam isto neko koje se radija, pa onda to mi je bliži osjećaj. Da je danas Duško Radović živ, o čemu bi pisao u svojim aforizmima? Pa pisao bi ovim gužvama saobraćenim, o nemogućnosti da stari Beograd pređe na novi i novi da se vrati u stari. Sigurno bi imao komentare, a mislim, sad možda malo pomeram temu, ali ne pomeram je, recimo Duško, kako je Duško komentarisao Đoku Vješticu koji je radio komunalne teme i tako dalje. I onda Dule kaže, kad Đoka Vještica nazove direktora gradskih toplana i počne s njim da raspravlja i da ga grdi na neki način preko radio talasa, kaže, vi i dalje sedite u sobi sa ladnim radijatorom, ali vam je toplo oko srca. I tako da to, on se bavio dan danas tim temama svakodnevnim, običnog čoveka, za kog je on imao i razumevanje i želju. I kritikovao je nomenklaturu koja je bila na vlasti i mislim da je to jedan od razloga što on možda je otišao i ranije nego što bi biološki bio njegov put. Da li se slažete sa činjenicom da je Duško Radović i dan danas autoritet i mladima i starima? Ja mislim da njegov duh i dan danas, bez obzira što je Beograđanka prodata i bez obzira što je Studio B, ja stalno pričam o Studio B, mada ste se vi bavili šire, ali
ja mislim da njegov duh i dalje tamo postoji i da prosto kogod je dolazio i radio u studiju me pokušavao je nešto da pomeri celu priču bez obzira što su bili uvek na budžetu gradskom i tako dalje, ali nikad to nije bilo prevashodno da ti pričutiš zato što dobiješ platu od grada. Zorica. Lepo je vidjeti kako je ovaj rođeni Nišlija zaista obeležio Beograd i koliko ga Beograđani vole. Lepo je prošetati Knez Mihajlovom i vidjeti bilborde sa mislima Dušana Radovića. I ono što je jako važno da je Dušan Radović i tekako aktuelan i dalje živ. Znate, sve to što je on napisao, uskoro će se navršiti 40 godina od njegove smrti. Dosta toga važi i dan danas i čita se kao da je jutros pisano, kao da je jutros izgovorio. Kako je lepo. Rođeni Nišlija u Beogradu se ostvario, a knjigu pisala Novosađanka. Pa mi volimo Duška Radovića. To je njegova širina. To je ta njegova širina. To je ta širina. Mogu, nisam vas pitala, zamolila za mišljenje. Zbog čega je on i dan danas autoritet? Pa sad ja ne znam, ja mislim da ne bi se baš potpuno složio sa tim. On jeste autoritet za generacije koje ga poznaju. Znaju ko je i šta je. Međutim, da kao i ostalom svim književnicima, pesnicima, mi slabo vodimo račune. Ovo je lepa priča sa knjigom. Deca nemaju pojma. Vrlo mali broj, znači mlade populacije zna ko je Duško. Vrlo malo. Možda se vi ne složite s tim. Ali to zavisi od nas. To nisu deca krive, to smo mi krivi. Pored ovih svih televizija koje postoje. Ja imam utisak da svakoga dana da pročitam neko da ga citira na društvenim mrežama. Ne znam da li ste svakoga dana na Facebooku, Instagramu i tako dalje. Apsolutno vlada, svakoga dana. Čak i taj zapis koji je se, mislim da je na YouTube-u, jedan jedini koji je imao sreće da se probudi u Beogradu, jer taj recimo je originalni, jel tako? On se često pojavlja u tim... Ali mislim da treba da bude malo više na ekranu. Ne, priča o njemu, ali bar koristiti ono što je on napisao. Znači da decu edukujemo šta može da uradi jedan Nišlija, iako je živeo u Beogradu. On je po meni naš, a svetski. Stvarno svetski čovjek. Mislim, mi možemo da, mi ne znamo toliko da li je to tako ili ne, ali mislim da bi deci trebalo malo više ukazati šta je bio Duško. I ko je bio. O čemu bi Duško danas pisao da je živ? Pa Duško, ja mislim da bi 2000. godine, kad je došlo do ovog preloma, verovatno bi bio isto zabranjen. Ili on ne bi to trpeo neke stvari. A sad, u sadašnjem vremenu, verovatno bi postao da može da piše zbog Evropske unije, kao zbog nečega što mi trebamo da znamo. A možda o futbalu? Molim? Možda o futbalu bi pisao. Da, ti znao, verovatno o futbalu sigurno. Njegov dolazak u studiju je bio sa uvek nekim dobrim vicem ili dobrom nekom rečenicom koja je bila upućena nama. Dok ne sedne da... priča onome što je napisao za Dobro jutro Beograd. Kad prođe Dobro jutro Beograde, onda je on potpuno drugačiji, to je ono što ste malo pre rekli. Stvarno je božanstven, onda je opušten i potpuno drugačiji. Ja bih ispričao jedan mali segment ovako. U nekom trenutku Duško završio emisiju i sad opet u tim svojim stalnim šetnjama po celom tom studiju B i prolazi pored studija prvog programa, a unutra je Đoko Vješić i njegov saradnik Dragan Vuković. I jedan i drugi su iz Knina. I sad Dule samo onako pogleda i kaže, Knin se Kninom izbija. I prođe. To je dovoljno rečeno. I vi svi, Žebam da u komu i tako dalje. Lepo, lepo. Zorice, gde možemo naći knjigu? Maskom je izdavač? Maskom je izdavač i preko Maskomovog sajta može da se poruči. Mislim i da imaju Bukinim knjižarom. Sad ću da prošetam Beogradom, pa ću ja da potražim. I mi ćemo da prošetamo i da potražimo samo kad završi emisija. Mnogo vam hvala što ste danas uz vašu pomoć da obeležili smo i na ovaj način u vikendu na K1 100 godina Duška Radovića ili samo prvih 100 godina Duška. Prvih 100 godina Radovića, to ćemo, pomožemo da se vidimo makar jednom godišnje sa ovim lepim povodom, a možemo i nekim drugim također lepim povodom. Hvala vam mnogo. Hvala vam.